prva knjiga o carevima, glava 19. Ahav pripovedi Jezabeli sve što je učinio Ilija i kako je sve proroke isekao mačem. Tada Jezabela posla glasnike k Iliji i poruči mu: tako da učine bogovi i tako da dodaju, ako sutra u ovo doba ne učinim od tebe što je od kojega god tih. A on, videći to, usta i otide duše svoje radi i dođe u Virsaveju Judinu. I onda ostavi momka svojega, a sam otide u pustinju dan hoda. I došav sede pod smreku i zaželje da umre, i reče: dosta je već, Gospode, primi dušu moju, jer nisam bolji od otaca svojih. Potom leže i zaspa pod smrekom. A gle, anđeo taknu ga i reče mu: ustani, jedi. A on pogleda i gle, čelo glave mu hleb na ugljenu pečen i krčak vode. I jede i napise, pa leže opet. A anđeo Gospodnji dođe opet drugom i taknu ga govoreći: ustani, jedi, jer ti je put dalek. A on, ustavši, jede i napise. Potom okrepiv se onim jelom, ide 40 dana i 40 noći, dokle dođe na goru Božju Horiv. A onda uđe u jednu pećinu i zanoći u njoj. I gle, reč Gospodnja dođe mu govoreći: šta ćeš ti tu, Ilija? A on reče: revnovah veoma za Gospoda Boga nad vojskama, jer sinovi Izraeljevi ostaviše zavet tvoj, tvoje oltare razvališe i proroke tvoje pobiše mačem. A ja ostah sam, pa traže dušu moju da mi je uzmu. A on reče: iziđi i stani na gori pred Gospodom. I gle, Gospod prolažaše, a pred Gospodom velik i jak vetar, koji brda razvaljivaše i stene razlamaše. Ali Gospod ne beše u vetru. A iza vetra dođe trus, ali Gospod ne beše u trusu. A iza trusa dođe oganj, ali Gospod ne beše u ognju. A iza ognja dođe glas tih i tanak. A kad to ču Ilija, zakloni lice svoje plaštem i izašav stade na vratima od pećine. I gle, dođe mu glas govoreći: šta ćeš ti tu, Ilija? A on reče: revnovah veoma za Gospoda Boga nad vojskama, jer sinovi Izraeljevi ostaviše zavet tvoj, tvoje oltare razvališe i proroke tvoje pobiše mačem. A ja ostah sam, pa traže moju dušu da mi je uzmu. Tada mu reče Gospod: idi, vrati se svojim putem u pustinju Damaštansku. I kad dođeš, pomaži Azaila za cara nad Sirijom, a Juja sina Nimsina pomaži za cara nad Izraeljem, a Jelisija sina Safatova iz Avel Meole pomaži za proroka mesto sebe. Jer ko uteče od mača Azailova, njega će pogubiti Juj, a ko uteče od mača Jujeva, njega će pogubiti Jelisije. Ali sam ostavio u Izraelju 7000 koji nijedan ne saviše kolena pred valom, niti ga ustima svojim celivaše. I otide odande i nađe Jelisija sina Safatova gde ore, a 12 jarmova pred njim, i sam bijaše kod 12. I idući mimonj, Ilija baci nanj plašt svoj. A on ostavi volove i otrča za Ilijom i reče: da celujem oca svojega i mater svoju, pa ću ići za tobom. A on mu reče: idi, vrati se, jer šta sam ti učinio? I on se vrati od njega i uze jaram volova i zakla ih, i na drvima od pluga skuha meso i dade ga narodu, te jedoše. Potom ustavši, otide za Ilijom i služaše mu.